Pa akcenat je, tako smo i prosto zamolili naše izlagača, oni sami to inače imaju osjećaj kada idemo uvek u susret nekom od praznika, sada je ovo je naprosto posvećeno 8. martu, dan žena, sa naravno ženama preoshodno, i očekujemo da će do i same dame doći da nešto odaberu u pratnji naravno i svojih supruga.